Ovo izvesti, moje ime je Danica Vučinić. Koje su opcije preostale parlamentarnoj opoziciji u borbi za fer i demokratske izborne uslove i da li je dilema oko bojkota posledica samo odnosa prema izborima i prema izbornim uslovima ili je to posledica i odnosa unutar same opozicije? O svemu ovome razgovaram sa političkim analitičarem koji je glavni odgovorni urednik portala Nova srpska politička misao, Đorđem Vukadinovićem. Đorđe, dobro jutro, hvala što ste ovde. Dobro jutro. I da počnemo od, u stvari, ne znam šta je sad krucijalno pitanje. Da li je krucijalno pitanje da li ići na sastanak sutra sa Anom Brnabić, na koji ona poziva i nevladin sektor i parlamentarnu opoziciju, ili ne ići, ili je krucijalno pitanje kakav odnos ima opozicija prema datumu izbora, odnosno da li da izađe ili da ne izađe. Šta je ključno? Pa ajmo prvo, ključno je drugo, ali idemo redom. Dakle, ja mislim da treba otići na te konsultacije sa Anom Brnabić, bez obzira što jeste tu jedan paradoks, i to ne mali paradoks da se sad zove na razgovor o izbornim uslovima, a izbori su raspisani. Koji je smisao? Pa, kažem vam, treba otići, baš zato da ne ispadne da su party breakeri, ali treba stalno isticati apsurdnost ove situacije, da sada poziva, i sada čak poziva i, ne znam, nevladin sektor, i sada, jer ono što se tražilo direktno na samom početku ovih preporuka ODIHR-a je upravo to, inkluzivan dijalog koji uključujući vlast i opoziciju. Mm-hmm. I na vreme. I da se onda taj dogovor, konsenzus, tako dalje, i da onda to bude implementirano pre narednih izbora. Da. Imamo narodne izbore, evo nam izbora, a sada poziva na implementaciju. Tako da je tu stvarno dobre volje bilo, onda bi to pozivalo ili pozvala par nedelje ranije. A koja je onda funkcija ovaj sutrašnji sastanak, imajući u vidu da su izbori već raspisani, imajući u vidu da je vlast rekla da suštinski ne želi da ispuni nijedan uslov? Konačno, nije im potrebna opozicija za implementaciju 25 preporuka. Mogu to sami. Na njima, mislim, loptica je u njihovom dvorištu. Ne, loptica je u njihovom dvorištu, da li mogu sami, to baš nisam siguran. A šta je smisao sad to ovo? Pa da se pokaže konstruktivnost prema strancima. Nemam nikakve sumnje da je smisao da se pokaže konstruktivan i tako jedna dobrohotnost prema tom stranom faktoru oko kojih se trude već nedeljama. Od, mislim, ove posete Vučića Makronu i raznih izjava. Dakle, oni prvo reaguju tako što bace propagandne, dimne, retoričke bombe, mislim na vlast i Aleksandra Vučića, a onda to peru, farbaju, pogotovo prema spolja. Znači, za unutrašnju upotrebu to sve pršti od ove radikalne retorike, i to kako ne starog kova, a onda se to, kažem, pegla, i što je najgore, pegla se i pere konkretnim ustupcima i nuđenjem stvari koje i ne bi trebalo da se nude. Govorim i spoljno politički, govorim i ekonomski. Jasno, ali sad kada govorimo o ovom... Znači, mislim, opozicija treba da ode. Dobro. Bez obzira što postoji dilema čemu sve to, nastavno što mislim da je u toku jedan proces omekšavanja ili prepariranja ili pokušaja da se malo milo, malo silo, malo dobro namernim savjetima opozicija ipak gura na te izbore. Govorite o zapadnim, o pritiscima, da, o savjetima koji dolaze iz zapadne izme. Da li je to zanimljivo da se recimo preporuke idu ka opoziciji, čini mi se, više nego prema vlasti. Dakle, vlast treba da implementira 25 preporuka OEBS-a, a nama je problem opozicija koja ne zna da li da ide ili pa da ne ide na izbor. Ta dilema, pričat ću mi o tome i vrlo otvoreno, nije jednostavna za opoziciju. Iako ja mislim da sad kako sad stoje stvari, nema dovoljno osnova ni argumenta da opozicija čak i da želi i onoj meri u kojoj želi da izađe na te izbore 2. juna, jer u suštini ništa nije ispunjeno. Ta priča o tome koja jako dobro zvuči kada se kaže u duelima, mi smo ispunili 2/3, 2/3 zahteva, oni ultimativno traže sva tri, a sad lebdi u vazduhu spremnost da kao izađu u susret i tom trećem, kad su već izbori raspisani. A znam li kako su ispunjeni otvaranje biračkih spiskova? Ne pitajte meni, ja pričam kako oni to predstavljaju. Ali recimo, Pa ja sam to rekao na RTS-u juče, mislim, nije ispunjen ni jedan, mislim, nemojte pričati, ali kažem, to dobro efektno zvuči i sad će u jednom trenutku se sprema da se baci ta ultimativna bomba ili koska, da se kaže, evo, sve vam dajemo. Naravno, mi ne znamo da će to stvarno uraditi. Kad kažete sve vam dajemo, mislite 2. juna svi izbori? Pa to je nešto što figurira
u javnosti ili u kuloarima kao neka ponuda koja je to samo što nije došla. Prvo nije došla, drugo je dođe, došla je zakasnelo. Znači šta to znači, sad kad ste izbore spisali, sad kaže taj da se objedine. To samo pokazuje da je bilo načina kada je opozicija tražila da se o tom ozbiljno razgovara. Drugim rečima, da se, setimo se 28. aprila, setimo se priče o 28. aprilu, kao mora. Pa onda kao, evo, činimo vam gest, neka bude drugi jun. Zamislite situaciju, ja sad stvarno pitam i pozivim gledalce i svakog, bez obzira komu se sviđa, komu se najsviđa, bilo da je za opoziciju ili za vlast, i da li je unutar opozicije za izlazak ili za bojkot. Dakle, zamislite šta je bilo s obrnute uloge. Zamislite da SNS Aleksandar Vučić vodi opoziciju i da vlast raspisuje izbore tako, znači da budu juna jedni, pa onda jula ili avgusta drugi. Šta bi rekli? Pa to je maltretiranje građana Beograda pre svega. I naravno i drugih. Drugo, onaj skandal sa decembarskim izborima, kad su raspisali 60 i nešto opština izbore lokalne, znači ti cepaš i deliš lokalne izbore. Sad će oni reći, ja, što ste prihvatili? Jer realno je tu opozicija poletala malo naivno na to, ali nije dovoljno obratila pažnju. Ali niko se ne spotiče dva puta u istu kameru. Ali ajde ovako da posmatramo sad kontekst. Izvinite, samo, nema dovoljno, sad u ovom trenutku nema dovoljno razloga za izlazak na te izbore. Opozicija ne zbog straha, naravno radi se o tome, ne zbog surenjivosti prema, ne znam, straha da će se tu neki novi igrači ubaciti, što takođe negde cirkuliše u vazduhu, već zbog toga što prosto bi sami sebi skočili u usta i na neki način ispali neozbiljni u očima upravo svojih birača. Da, i popričat ćemo o tome, samo da se zadržimo na ovom prvom pitanju u kontekstu i tog sutrašnjeg sastanka i toj mogućnosti da se do 2. juna znači, na sastanak treba otići, to je moje mišljenje, naravno. Dobro, to mi je jasno. E sad, Sofija Majdić je juče imala opasku da je na neki način, sad ću ja parafrazirati njen stav, a da je na neki način dogurano sve do zida i zapušeno i da ne može da se načini nikakav iskorak ni iz perspektive vlasti ni opozicije, i onda je rekla možda bi posredovanje OEBS-a u tom razgovoru pomogao. Kakav je vaš stav o tome? Ja sam pročitao sad, dok sam čekao da uđem u studio, pročitao njenu izjavu u Danasu, delo je vrlo, vrlo razborito, ne znam sad za ovo konkretno, ali OEBS već posreduje. Pa šta, danas i Ian Borg dolazi ovde. Pa danas je predsedavajući OEBS-a je u Beogradu, mislim, ambasade posreduju. Zato meni je malo tragikomično i rekao i cinično zvuči ove stalne optužbe račun opozicije kako idu okolo, pa cinkare i tako po Briselu i ogovaraju svoju zemlju, to je fraza koja se često koristi, a mislim, oni su stalno na dnevnoj vezi, vlasti na dnevnoj vezi sa tim ambasadama i sa tim institucijama, pokušavajući da neki način ublaži kritiku, ublaži oštricu kritike, ublaži oštricu zahteva, jer svi su svesni da je tu bilo raznih nepočinstava na izborima. I sad nekako svi preko toga prelaze. Ne čudi me nešto vlasti i vladajući mediji, proženski mediji to rade, ali ne čudi kad deo opozicije, kao prilike puj pike, nije važno šta je bilo. Pa nije baš da nije važno šta je bilo. I na šta mislite kad to kažete? Mislim na nepravilnosti ove izborne. I za sada odjednom se to gura po tepih ta priča. Deo javnosti, i to čak deo i opozicijne javnosti, ili formalno opozicijne javnosti, to kao da ignoriše. Ok, onda kažete da su izbori bili u redu. Ne, nisu bili u redu. Da li opozicija možda mogla bolje reagovati na to? Mogla je, ali su oni ipak neke stvari učinili da se obelodane razmere tih. Vi sad govorite o opoziciji koja želi da izađe na izbore. O njima govorite. Kad kažete ignorišu. Znači, deo opozicije želi da ide. Pa, očigledno nije sklon da bojkoti, ali ja mislim, niko nije sklon da bojkoti. Znači, bojkot je iznuđena mera. Iznuđena mera je upravo tvrdokornim, bahatim odbijanjem vlasti da evo koliko je meseci prošlo od izbora, zapravo bilo šta ozbiljno učini i stvarno da učini. Ponavljam, to što će Ana Brnabić ponovo reći včera, sutra ili juče, mi smo njima eto sve dali ili skoro sve, oni sad ultimativno zahtevaju, nisu dali ništa, to prosto gledajući moraju da shvate. Sem načine spremnosti, što znači načine spremnosti, niti to telo, ta komisija koja je tražila opozicije. Koja treba da kontroliše birački... Da, nisam birački spisak opozicije koja sam shvatio, tražila telo koje bi neki način kontrolisalo taj izborni proces. Ali šta je izlaz, ako je sve zapušeno, ako ste se s tim složili, ako su svi nekako sad saterani uza zid, šta je
izlaz? Da li imate ideju? Šta bi bio izlaz? Ja imam ideju šta je izlaz. Imao sam i pre mesec dana, ali se slabo išlo u tom pravcu. Pre svega, znači, ne možemo svi jednako biti odgovorni za to. Naravno, da li opozicija mogla nešto učiniti bolje. Ali to je jedna stvar. Za odgovornost u rukama vlasti nema nikakve sumnje. Dakle, vlast je pokušala prvo da to zbrzi te izbore. Onda je pokušala da ih razdvoji na jedan apsurdan način, kažem, način koji bi sami naprednjaci, da je obrnuta uloga, bi se smeli, pravili bi ono, od da. Toga čitave... A šta je izlaz iz ovog sada? Znači, da li je to dogovor, ne, dijalog, ja namjerno malo... prelazna vlada. Šta je izlaz? Pa sad, ne mišlo da prelazne vlade, ali ta komisija ili ta, to telo koje se traži, ono u suštini bi moglo da neke elemente toga što stoji u toj, ako im smeta sama reč prelazna vlada, naravno ne možete zaboraviti praviti prelaznu vladu, ali evo, neko telo koje bi imao izvršne nadležnosti, ne samo kad reč o spisku, nego inače. Hoću kad im ja namjerno govorim sporije, jer vi i ja kad pričamo, mi se jako lijepo ispričamo, a onda nas zavitlavaju po mrežama kako niko ništa nikog nije čuo, s obzirom na brzinu kojom govorimo, zato malo pušam, budem sporiji. Šta je izlaz? Evo vam. Da se odluži izbori. Što reče neko kad ima volje, ima i načina. Za jesen. To je u suštini problem. Za jesen i da se stvarno prione dogovoru, ako, pazite, ako ima dobre volje od strane vlasti i ako, pazite, ako je zbilja situacija u zemlji tako teška kao što vlast predstavlja, pa pritisak odavde, pa Kosovo, pa rezolucija, pa generalna skupština, pa onda kad je tako, moram da kažem ono što sam rekao sinoć, na RTS-u. A ne možete, i glupo je, i ružno je, da ste jako, toliko ste ishodili prema spolja, bilo ko, sad mislim konkretno na predsjednika, ali to važi za bilo koga, a onda ste prema svojoj opoziciji, prema političkim protivnicima, unutra, bahati i kad ne dam, neću, mačku rep i tako dalje. Znači, stvarni dijalog bi mogao da znači dogovor o nekom paketu mera, koji bi onda rezultirao tima zaista, i svi se pojave na izborima, da li to 2. septembar, da li 22. septembar, ili ne. Postoji nešto drugo. A sad, da li stvarni dijalog može da vodi Ana Brnabić? Joj, znam to. Može, svako može da vodi stvarni dijalog, pošto znamo ko odlučuje. Mislim, razumem težinu vaših pitanja, odnosno nevagu za deo opozicije, ali svi jedno. I samo se zaustavljamo. I kako bi vlast, kako bi Vučić objasnio ustupak da izbori budu na jesen. Zar to nije defanzivna pozicija dodatna? Prvo, tako liči. Ali on bi to tako lijepo mogao da upakuje, pogotovo za propagandni aparat koji ima. I kao što je svaki poraz, malo zbiljnije poraze i gubitke i svoje i državne i nacionalne, uspe da zapakuje i predstavi kao pobedu. Imam na umu naravno Kosovo i sve onu seriju bolnih stvari i poteza koje smo pretrpeli kao država i narod na Kosovo i Metohiji. Tako da uopšte nemam problem da bi oni, i niti dilema, da bi oni to umeli lijepo da upakuju. Evo vam, samo da im pomognemo malo. Evo, sve smo im učinili. Evo, dajemo im i to. Evo, samo da bi radi stabilnosti, mira, jedinstva i da ih pobedimo nikad ubedljivi i tako dalje. Odmah vam kažem, na tim izborima, uopšte ne znači da bi SNS tu bio u nekoj podređenoj poziciji. Oni imaju ozbiljne šanse, plus su neke rezervne igrače koji bi se mogli pojaviti, ali čak i samostalno. Ne znači da bi oni izgubili te izbore. Dakle, a siguran sam da bi mogli da upakuju to zgodno, propagandno i da čak sve više poentiraju vlast, da to poentiraju kao veliku pobedu. E sad, kada govorimo o opoziciji, čuli smo ovih dana kritike i od i Utisku nedelje i na postovao je Svetislav Kostić, član Zeleno-levog fronta, svoje kritike na svoji Facebook stranici. Dakle, da li vam deluje, različite sad glasove nezvanične čujemo, još se niko ne izjašnjava, da li vam deluje da se Srbija protiv nasilja rastače i da se sad u ovim izborima zbog te dileme bojkot ili ne bojkot, da se prosto taj savez da je prevazišao svoju funkciju? Pa prava vest i čudo je bilo što su se sastavili uopšte, ne bi bilo veliko čudo da se rastoče ili raziđu. Međutim, odmah vam kažem, ne tvrdim ja da je to raspad, samo kažem, ne bi bilo ni čudo. Evo šta ste vi napisali u junu 2023. Da se oni rastoče ili ne, to je druga stvar. Ali odluka o bojkotu, odnosno na izlasku na izbore, je politički uvek teška.
za stranke pogotovo, za vas i mene kao građane, možemo da izađemo, možemo da izađemo. Stranski, za stransku organizaciju to je dosta problematično. I mene ne čudi da ima različitih glasova, različitih mišljenja, da ima i onako i interese različitih. Tako je to sve logično očekivano i ne treba nikog da skandalizuje. Da li će oni izaći u komadu iz ovoga ili neće, vidjet ćemo. Ali ne mislim da je to najvažnije u ovom trenutku. Mnogo je važnije da li će vlast shvatiti da je u njihovom interesu, u interesu vlasti i u interesu te stabilnosti i jedinstva o kojem toliko pričaju, da idu ka kompromisu. Vi ste napisali u junu 2023. kada je Vučić bio posle onih posle masovnih ubistava dece, pa su bili protesti i tako dalje. I onda ste rekli da je Vučić ima nepovoljan trend i kako ga je moguće preokrenuti. Zapad vam je jedna argumentacija, ali druga argumentacija je da više od samih Amerikanaca mu može pomoći opozicija i leva i desna, neslogom, sujetama, neorganizovašću i osvedočenim talentom da nikada ne propusti priliku za propuštene prilike. E sad, jesem mi sad nalazimo u ovoj situaciji? Kada dakle, hvala vam za taj citat, baš lepo to formulisao. Dakle, s jedne strane Zapad, koji iz svojih razloga možemo pruži ruku i pojaz za spasavanje, ne iz humanitarnih razloga, ali drugi da opozicija propusti priliku, je li tako, da ne iskoristi priliku. I to šta se dogodilo. Šta je ovde prilika? Bojkot ili izlazak na izbor? A ne, sad je jedna i druga je dosta teška opcija. Ja mislim, pri sadašnjim uslovima, da nema uslova za ozbiljan izlazak, sem da budete ukras. Da budete ukras u tom režimskom izbornoj svečanosti i svetkovini. Ali onda, u tom maju i junu je bilo različitih opcija i sve su delale dosta povoljno. Opozicija je prekrasno ušla u dijalog, sam čak izbjegala, rekla da nema šta da razgovara sa Vučićem, što je bila greška, lakše ćeš te dobiti nešto izboriti i oko tih izbora, kad imaš 100.000 ljudi i više iza sebe, ili kada se ospu i prospu ti protesti. Pa isto tako, tad su mogli da racionalno postave neke, recimo, zahteve za razdvajanjem izbora. Još jedan spin. Dobro, ali... Ne, moramo još ukažem na režimski spin koji jako dobro zvuči, a potpuno je pogrešan. Tipa, kao, evo, oni su tražili da spajanje, kao izbora sad traže razdvajanje. Pa kažu, tražili su ovaj datum, evo, sve smo vam izašli u susret. Pa znam, ali to je klasičan spin. Pa jedno je, ima smisla pričati o razdvajanju parlamentarnih i lokalnih izbora. A mi sad govorimo o lokalnim izborima, lokalnim. Ajde ovo, da nam ovo pojasnite. Izvolite. Dakle, s jedne strane, postoji argumentacija da je bojkot izbora dobitak za vlast. Da vlast baš briga da li će da bojkotuje. A na drugoj strani, argumentacija da je izlazak na izbore zapravo izlaženje u susret Vučiću. Šta je od ta dva? Ja mislim da je više ovo drugo, trenutno. Mislim da vlast ne želi bojkot, da Vučiću ne odgovara bojkot i zato on nevoljno u posljednji čas, verovatno ne previše iskreno, nudi neke kompromise ili bar privid kompromisa. To se videlo i odlaganjem onih priča, odnosno zaboravom priča od 28. aprilu. Vidi se sad i o tome da odjednom možda može da se spoje izbor i sad više nije to kao da ne može, moramo zbog rokova i tako dalje. Sad on se figurira, bar cirkuliše u javnosti i ta ideja o objedinjavanju svih izbora 2. juna, a da su pred mesec, dva dana to predložili, moglo se to dogovoriti sad u sred, već kad je počeo, oni su, pasite, skupili potpise, predali listu, kampanja traje, a oni sada hoće da pričamo da li ćemo ovako ili onako sa ovim lokalnim izborima. Tako da, mislim da je za vlast, i gotovo da nema sumnje, da je za vlast bolan bojkot, da se oni samo prave da im to nije važno, nije to predaja, kao što zvuči, nego je može da bude korak, ako dobro odigra opozicija, može da bude uvod u neke nove izbore. Ali vi kažete kao opozicija dobro odigra, ali mi ne znamo i to jesu kritike i Kostića, i Stojanovića, i ovih koji su za izlazak na izbore, da opozicija nema plan, nije izašla sa planom. Pa kao na prošlom bojkotu, bojkotovalo i onda je sve se vrtelo. Jedan od primamljivijih argumenata protiv ideje bojkota jeste upravo, ili jačih, jeste upravo podsjećenje na onaj bojkot 2020. godine, koji se onda kaže, on je propao, bio je neuspešan. Prvo, on nije uopšte bio tako neuspešan. Druga stvar je što su očekivanja, izjave i najave od strane opozicije bile nerealne i prevelike, pa je onda ostao nekak utisak kao da taj bojkot nije uspeo. Taj bojkot je bio u najgorem slučaju poluuspešan. Znači, u najgorem slučaju poluuspešan. On je rezultirao, ne zaboravite, jednostranačkim parlamentom,
I on je rezultirao nekom nelagodom koju je tada bar vlast imala i odmah brzom najavom Aleksandra Vučića novih izbora, kojih i, do kojih je došlo. Dakle, neće biti on bio baš potpuno neuspešan, nego su to, sad ga reći, kažem, malo su i građani bili razočarani tim velikim obećanjima, da. To dana, deje i tako dalje, i drugo, ili prvo, dobar deo stranaka koji je potrčao, koji se polakomio, izašao na te izbore i zapravo prošao loše, svi su propali. Setimo se u osnovnom pokretu slobodnih građana, setimo se Sergeja Trifunovića, setimo se neki drugi koji su poleteli na te izbore. To je bila dosta dobra demarkaciona linija koja je postala prebrisana, koja je mogla poslužiti kao neka vrsta razgraničenja koje u suštini spremno da bude satelit, recimo, bi se desilo, da bude satelit vlasti. Šta bi se desilo sa recimo... I još nešto, poleteli su da smanjili cenzus. Vučić je to i u sred... Smanjuju na 3%. I to u sred izbornog ciklusa. Znači, takođe u sred izbornog procesa. Šta bi se desilo da recimo zeleno-levi front, kao što kaže gospodin Kostić, treba da izađe na izbore, ko hoće da bojkotuje, bojkotuje, on koristi Požegu kao primer gde je 30% osvojeno na izborima i tako dalje. Dakle, šta bi se desilo sa ljudima koji bi, recimo, sad istupili i izašli na izbore bez... Ja mislim, sa opozicijom, zapravo sa biračima, sa brojem glasova. Ne se desilo ništa spektakularno. Oni bi možda procentualno osvojili, neki bi osvojili možda neke pristojne procente. Ali mislim da tu prevaži za mi, za dr. Nestorovića, nego za zeleno-levi front, jer bi stajala sumnja i stigma da su oni izašli iz nekih stranačkih, ako ne nužno ličnih, ali makar stranačkih razloga na te izbore. Setimo se kako su prošli, zato biste me naravno presekli, kako su prošli koji su poletali na one izbore 2020. Godine. Pa pomenuli dakle, ste... Da, ali pa jesam, ali... Dakle, oni su, PSG je, tad bio jedna ozbiljna stranka, duše u opadanju, ali Saša Janković, ta još inercija njegovog rezultata na predsjedničkim izborima, pa harizmatični lider, ovo je Sergej, on je, njega su, njegovi birači, trećina njegovih birača ili više nije glasala, nije izašla, nije glasala tu stranku. Dakle, PSG, isto tako i ostali, svi su, DB je bio jedan najglasniji, kao i Sergej Trifunović u priči o kampanji, da treba bojkotovati, a onda su, kad je smanjen cenzus, izašli. Dakle, mislim da ne bi se baš previše usrećila ta opozicija koja izađe i nema mnogo prostora za argument kako će, ili bojazan, ili prednju, kako će oni koji bojkotuju propasti, kao oni će propasti, jer će pojaviti neki novi igrači. Na ovim izborima se neće baš mnogo lansirati novi igrači, kogod da se pojavi na takve izbore, za koju, pazite, najveći deo opozicije, 80%, 90%, kogod hoćete opoziciju, kako god da brojite, kaže da su nelegalni, nelegitimni, ne treba izaći. I još dva pitanja moramo da završavamo, pošto imamo manje od 3 minuta do kraja. Dakle, da se samo zadržimo još malo na ovom sadašnjem stanju opoziciji. Kako vidite tu argumentaciju da je bojkot konzerviranje sadašnjeg stanja, dakle, uticaj i moći unutar opozicije, čitajte Dragan Đilas, a da je izlazak na izbore izlazak iz toga? Dakle, sad je nekako Đilas apostrofiran kao ključna prepreka iz perspektive... Pa on je stalno apostrofiran godinama, nekada s razlogom, često bez razloga. Mislim da je upravo situacija kada je to bez razloga. A posebno je bezrazložno ovo što smo čuli u utisku, znači ja generalno podržavam i volim da čujem kolegu Bobana. Ali Dejan Vuk da... Stanković je sinoć tu argumentaciju istu imao. Ja siguran sam, ne sumnjam. Na RTS. Ne sumnjam da je imao, ali ne mislim da su njihovi motivi isti daleko od toga. Međutim, ta priča kako se zamrzavaju neki odnosi unutar opozicije, pa naprotiv, znači tu se ne slažem sa Bobanom, pa onda kao se sprečavaju neki novi da se pojave, pa naprotiv, ako se pokaže loše ta priča sa bojkotom, pa to će biti udar za ovu opoziciju koja je sprovodila ili koja poziva na taj bojkot. Sreće, kakve odnosi moći unutar opozicije, to je zapravo borba za privilegiju da budeš pljuvan i proganjan i razapinjan po režimskim medijima. Tako da to je apsolutno pogrešan argument, bez obzira da li je meta, kogod je meta, vi, ja, Pera, Mika, Dragan, ili neko peti. Dakle, to je pogrešno, to je alibi priča i posebno je nezgodno kada dolazi od nekih političkih aktera koji su propustili priliku da su jedini na prošlim izborima i poginuli zbog toga, kao što je ova strana ujedinila se, pa zahvaljujući kome? Zahvaljujući kome su ujedinila? Naravno, njihovoj pameti ili strahu od poraza, ali su se ujedinili. Ovi sada s naknadnom pametju kažu mora da su ujedini desnica. Ja bih voleo, mada to ja ne zovem desnicom, ali sve da ste tu ujedini. Ali, ljudi moji, to sad nije realno. Ako se, završavam, SNS Vučić ujedinio sa sobom, svim svojim frakcijama, s Ivicom Dačićem, što je SPS izbjegavao godinama i tako dalje, zavetnicima, radikalima,
Pa zar ima dileme uopšte kako onda opozicija treba... Pazite, kako opozicija da izađe na izbore, ako na njih izlazi, potpuno jasno da mora složiti. Volili se ili ne volili? Moramo da završimo. Poslednje pitanje, molim vas, u 5 sekundi. Kako gledate na inicijativu Vuka Jeremića da pomogne Vučiću oko Srebrenice? Nemam ništa protiv da mu pomogne. Ne mislim da je to neki skandal, pošto je to državna stvar, ali mislim da bi možda iz toga izvlači neke političke zaključke, je pogrešno. Dakle, svi treba da neki način budemo angažovani oko toga, svako na svoj način, ali to ne treba i nema veze sa ovom pričom da treba opozicija da izađe na izbor ili ne treba i da treba da izađe u jednoj koloni ili ne treba. Mislim da treba da ako izlazi, izlazi u jednoj koloni, a da sada nema uslova za izlazak. Hvala što ste bili gosti emisije za Vesti televizija N1. Bio ovo Đorđe Vukadinović, glavni odgovorni urednik Nove srpske političke misli. Ostanite i dalje uz Novi dan. Prijatno.